Svakakvih godeta ima u Srbiji, ali samo je jedan, kako neki u šali kažu, konjski sabor i održava se u Svilajncu. Naime, svake godine u ovom gradu okupi se na stotine konja koji se šepure i takmiče u raznim disciplinama. A sabor ko svaki sabor i na njemu rode se razne ljubavi. A konj Cigo zauvek će pamtiti dolinu Resave. Vidjet ćete i zašto. Kažu da je ovde pre 5 vekova bilo 30 kuća. Ali Svilajnac danas se ubraja u jedan od najnaprednijih krajeva Srbije i mnoge svetske kompanije stigle su u priobalje Resave. I nikad u istoriji još od Tračana Resavci nisu imali lepše ulice i sokake, ali po jednoj svetkovini posebno se prepoznaju. Beba, op, bebo, op, bebo. Neki u šali kažu primi, po konjskom saboru, koji je bez sumnje jedinstven u ovom delu sveta. Neće, neće, neće. Nešto je neposlušan, bili ste ga? Ne, ne, nije. Nije bivena, nego je puštena malo u manješ i zato je ona malo uzrujosana, a da ti kažem, i pripasla bi se. Znaš, aha. Zbog toga. Šta bi pripasla? Da, traži konja, kako rečeno. Je to Gvozden Nikolić, televizija. Ja nećete verovati. Koliko dugo držiš konja? Pa da bi ja nešto kažem, konji držim od 91. godine. Od svoje 20. godine, 21. 20. godine, da bom, ja sam 71. godište. Danas si došao na sabor konja ovde da se malo vidiš, jel? Pa da vam kažem nešto, nije samo da se vidim, nego ja pored tog uživam. Za mene su konji plemenica životinja koja, kako da kažem, ne može da se to objasni koliko je to ljubav prema konjima koji pravi konjar. Boga mi košta to. Da vi kažem, sve košta, u životu sve košta, ali ja suko bilu čisto čuvam kao iz hobija. S njome ništa ne radim, traktorima radim i to. Ali hoću da kažem, neka košta koliko god hoće, ja dokle mogu da je čuvam, ja ću da je negujem. Kad ne mogu, to je to. Kako je zoveš? Ona se zove Beba, taj ko bila sad u 7. godinu. Pa nije više Beba, ba. Pa nije, ona je beba uvek, ali je sad je već stasala ko bila 7. godina, to je u punoj snazi. Dragan Živanović stigao je iz sela Lužnice da se na ovoj svetkovini ponosi sa svojim debelo plaćenim lipicanerima. Odvojeni dugo godina, to je tradicija naša u kući, 63 godine kako se bavimo tim konjarstvom. I vredni konji kažu da umeju neki da koštaju, boga mi, pravo bogatstvo. Da, oni sve znaju i da se voze i da tamo u takmičenju i priplorni su, ima malih ždrebadi i jako dobra grla. Ja smijem da te pitan koliko košta ovo grlo, recimo? Pa može, za ljubitelja konja je jako skupo, a onaj koga ne voli da mu pokloniš, neće ga dali. I kad bi rekli, pretvorili to u pare, taj ljubav? Pa jedno, 15.000 evra je jedan. Pa ovre, ko dobar automobil? Pa on je bolje od dobrog automobila. Zato što ne traži posebne derivate. Ali troši prirodnu hranu. Troši i on. Pa dobro, troši, ali ne baš tako puno. A Jovica Trekić stigao je na ovaj sabor sa Homoljskih planina. Kaže da je pedikir i manikir ko bilirini, koju je kupio kćerki na poklon. Ja sam zadužen za njen vizualni izgled, da čerka to radi. Čerka ima 13 godine, ona jaše, od 8. godine jaše konje, ona to obožava i to je to. Znači, samo za izložbe i sajmove? Apsolutno, samo to Gvozdene i ništa više. Ne zna da i druge, ne. Šparta mehanizacija sada, nekada su korišćeni konji za pametne stvari, a sada ih koristimo
Ovako, čisto za pogled. Za duš. Za dušu. A Natalija Trikić ima 13 godina. Od sedme se ne razdvaja od kobilerine, koju je naučila da klekne da bi je pojahala. Ja sam se rodila sa tim sportom, volela sam ga. Gdje se sve takmičila? Takmičila sam se u Svilajncu prethodne dve godine, a u julu sam se takmičila i u Jagodini. Čemu to? Parkour. U parkuru sam se takmičila i osvojila sam drugo mesto. Zatim sam se takmičila u Svilajncu 2022. godine. Tu sam osvojila pehar za najlepšu kobilu, za najlepše konja. I eto, nekako volim taj sport i dosta me privukao. Sad planiram da se bavim profesionalno preponama. Preskakala sam 1,5 m sa njom i želim da se oprobam u tom sportu. Zanimljivo. Koliko imaš godina? 13. A počela sam da se bavim ovim sportom od 7. godine. Da, i sad Rina tebe baš onako sluša. Da, ja sam sa njom od prvog dana kad sam krenula da jašem. Jednostavno, eto, ja i ona smo stvorili taj neki poseban kontakt i tako. I sad ako sjašeš i uzjašeš, ona pljuje. Ne, da, neće ništa da uradi. Ajde, pokaži mi jednu veštinu, kako to siđeš s konja. Pa to je jednostavno, ja sam nju naučila ovako, opa. Ja siđem sa nje, potapšem je po nogama, skočim, opnem se i ona ustane. A jedna čeza bila je tesna za brojnu porodicu Blagojević, koja, nećete verovati, ima 8 dece. Na saboru nas je sa njima upoznala njihova učiteljica. Pa, ovo su moji, da, i ovo su moji. E, da vidimo, ko su ovi? E, ovo su, ovo mi je sadašnja generacija džače, dođi Strahinja. Ovo je prethodna, a ne znam gde mi je Vanja. Vanja, idi pozovi Vanju. Hoćete da kažete? Znači, na svake 4 godine iz ove porodice ja imam jednog džaka. Što je, zaverovali ili ne? Nećete verovati. Nećete verovati. Znači, zanimljiva porodica i... Jedna vredna, čestita porodica. Ima mnogo, mnogo člana porodica koja ima izuzetno radne navike kod dece. Evo je Vanja. Vremenita i poštena porodica. Evo je Vanja. I evo, to je meni najstarija prva od iste porodice. To su vrlo zaista vredna deca. I evo, svake godine... A ona je najstarija tu, tako? Ne, ona je najstarija od mojih džaka, inače ima i ostarih. Je li tačno da radi u prodavnici, pomaže? Naravno. Bravo, sine, kako se zoveš? Vanja. A eto, ishvali vas, učiteljica. Jedne, a ova, evo mi je Strahinja. Taj bi mogao... Doći se ne. Strahinja. On bi mogao da vodi svoju porodicu samostalno, bez starih članova, koliko ima radnu naviku izgrađenu i koliko su fini. Sada... On bi sad mogao da bude domaćin kuće. Naravno. Bravo. Svaka čast. Naravno. Evo, njegov dan počinje sa nekim obavezama koje on prihvatio sam, a nisu mu nametnute. Braća i sestara plus tata plus deda. Ima, pa mama rađala, ona je tu. Puna kuća. Naravno. Konjički sabor nastao je pre jedne decenije i na njega stižu ljubitelji ovih životinja iz celog regiona. Znate šta, mi imamo dosta članova u klubu, od tih nekih 15-ak imamo stalnih volontera. Od tih 15, to su ovo 6 dece ovdje koji su danas jahali Endurance na 20 km. I evo, kao što vidite, lepo su prošli, hvala Bogu, niko nije pao, niko se nije povredio, zdravi su oni, zdravi su konji, tako da je to najbitnije. Danas ste na saboru, na konjskom saboru, a inače često idete na... Pa znate šta, dosta stvari, posećujemo sve manifestacije, čak neke i organizujemo u našem kraju, a to je okolina Kragujevca, tako da smo aktivni koliko nam to vrijeme dozvoljava i tako. Konjički klub je prilično zahtevan, možda to nekom deluje onako i
Na prvi pogled da nije, ali boga mi jeste, to je pa jeste, to je, to je ozbiljna organizacija, dosta treba pre svega ljubavi, a onda i truda i rada, a samim tim i novca uložiti u sve ove konje, jednostavno ih nabaviti prvo. Evo ovde, na primjer, ovi konji da vidimo. O, dajde malo da se upoznamo sa njima. Da, evo, ovo je Anđelina, ovo je Vlada, ovo je naša kobila Teja i Nora, odnosno Kanisa, ovo je konj Komerzano Gaetana, ovo je Folon, ovo je Vijena, grlo kanoveranske rase i fali nam još, ko je tu još? Još jedan, fali. A, i evo imamo fantomije na merenju, trenutno merenje pulsa. Radi se o rasnim konjima? Da, da, to su rase, mi imamo, znači, tu od Lipicanera, KVPN-a, Noniusa, onda polukrnjaka raznoraznih tipova, da su to kanoveranci, holštani i tako to. Zalina, koliko dugo si ovom konjičkom kružu? Od svoje 7. godine, a ja imam 17, pa je to 10. godina. Boga mi je ozbiljan radni staž, jel? Pa, polako, počinje da bude. I ti si se malte ne sprijateljila, zbližila sa konjima. Da, volim ih od malena, to je moja ljubav. Kakve su to životinje, evo da te pitam, tvoj zaključak? Pa, to su plemenite životinje koje samo čovek treba da voli, ništa više. Kažu, glup je ko konj. Nije, konj nije glup, konj je najpametnija životinja. Je li tačno ono da pamti, kaže? Pamti sve, boga mi. A ovaj sabor, namenjen Sokolu, Zvekanu i Rini, nastao je pre više od jedne decenije. Vladan Joković idejni je tvorac Svetkovine, na kojoj su mu i konji i konjari itekako zahvalni. Vladane, zanimljiva manifestacija. Kad je nastala? Otkud ideja, čoveč? Pre 11 godina je manifestacija nastala. Naime, određen broj odgajivača konja, da ih nazovem konjarima, je došlo do ideje da bi to jednostavno moglo da bude ovako jedna od boljih manifestacija, ne samo u Pomoravlju, nego i u samoj Srbiji. Onda ta takva manifestacija je brojala vrlo mali broj ljudi. Bilo je tu možda najviše 10 učesnika. Svake godine, uz velike napore, da tako kažem, marketing, manifestacija je dobila jedan veći obim, širila se i sada, danas ćemo imati, recimo, negde oko 30 zaprega, sve ukupno negde oko 100 konja, što je za ovaj deo Srbije i uopšte za samu Srbiju veliki broj okupljanja odgajivača i ljubitelja konjičkog sporta. Inače, ovaj resavski kraj. Da. Ima dosta ljubitelja konja. Ima dosta ljubitelja konja. Nekada u prošlosti je samo na ovom kraju živelo negde oko 10 potkivača konja. Onda možete da shvatite... Imali su posla. Imali su prepune ruke posla i to je trajalo. Tako da se ta tradicija i dan danas nastavlja. Mislim da s razlogom ima epitet jedno od najboljih organizacija i najboljih sabora u Srbiji. Prošle godine nam je otvorio svetski šampion u vožnji svih zaprega Karol Hodi iz Mađarske. Znači internacionalno. Danas smo očekivali iz Banja Luke, iz Republike Srpske, imali su ljudi defekt pa su odustali. Inače imali smo prošle godine iz Hrvatske, znači sa severa Srbije. Ovde su odgajivači iz cele Srbije sada prisutni. Od prvog dana mi to organizujemo u saradnji sa opštinom Svilajnac i oni su bili, da tako kažem, osnov ovako velike organizacije. Bez njih mi to ne bismo mogli da uradimo. Pre svega sad želim ovom prilikom da se zahvalim. Čekaj, smeje li onaj Milanović da se popenje na konje, je li jako? Pa nije to, nije bitno, nije bitno popeti se samo na konje, bitno biti prisutan i bitno je voleti nešto. Mislim da... Pazi, saobraćaj ovde gust. Da, da. Mislim, nećemo. Mislim da je on u stvari video, kako bih rekao, pravu veličinu ovog događaja i ta njegova svesredna pomoć nam puno pomaže. Kažem, bez njegovog razumevanja i bez pomoći opštine Svilajnac mi to ne bismo mogli da uradimo.
Oni su u stvari glavni finansijeri. I takmiče ljudi. Da. Svega ovde bude, je li tako? Da. Rano su se neki trkali, ceo dan se evo, da, ceo dan. Do kasno popodne, do nekih... Evo ga i šerif stigao. Da, stigli su svi. Do kasno kako uveče... Kako je, momci, odakle? Viteževo. Do kasno uveče se manifestacija završava. Znači imamo discipline, reviju konja, dvopreg, četvoropreg, štrapacijadu, endurance takmičenje, zatim najmlađe vozače, najmlađe jahače. Svi su na neki način uzeli učešće i, kažem, bar svih ovih godina do sada su svi odlazili sa zadovoljni sa ovom. Ovo su bre baš rasni. Da, da, da. Zadovoljni su, sad će da stigne par frizijaca, pa ćete vidjeti i to. Pazi čeze ovde, gledaj ovo. To je fijaker. Čeza fijakera. Da. Lepo ovo izgleda. Kako ne, to je velika Viktorija. Ovo prodaje neko ili? Ne, to košta kao dobar BMW. Nije valja. Da. Brko, što li? Hop! Što li ruže, Brko, šta mu je? Ništa, će ga puštamo na kobilu, druže. A Cigu se ovogodišnji sabor baš posrećio. On i beba iduće godine stići će sa prinovom. Gotovo, evo, svadba, gotovo. Sve u redu. Cigo će biti tata, a beba će izgleda morati da menja ime. I bit će majka saborskog ždrebeta. E, Cigo, svaka tebi čast. Opa, što je udari, majster? Da ju slagne. Dakle, Cigu se posrećilo. Iako je tačno da pamti kao konj, nema sumnje da će zadugo se sećati velike saborske ljubavi u dolini Resave.